On je trenutno najbolji igrač na svetu, tu nema dileme, stvarno način na koji igra, osvojio je Roland Garros i Wimbledon, mene pobedi u Wimbledonu, ovde bez izgubljenog seta došao do finala, međutim i ja sam isto bez izgubljenog seta do finala došao. Ja sam, osjećam, dosta drugačiji igrač u pozitivnom smislu rečeno u odnosu na Wimbledon, u odnosu na to Wimbledonsko finale. Naravno da ću da izvučem pouke iz tog meča, drugačija je podloga, očigledno drugačije će biti uslovi, intenzitet i naravno značaj, vrednost samog meča je manje više isti, ako ne i veći ovde kad nastupate za svoju zemlju. I oni i ja smo obezbedili medalje za našu zemlju, tako da eto, sigurno da ćemo možda malo rasterećeni ući u taj meč. Znam da je to najveći izazov trenutno za mene. Kažem, veoma sam srećan što sam osigurao medalju svoje zemlje i idemo naravno još jedan korak, nadam se, zlatu u nedelju.